Da, da. Ja sam mislila to tamo na sulo, pustite da radiš šta hoćeš za spavaš. Brate, u koliko ustajemo ujutru? Pola sedam. Pola sedam, da? Kad spavate? Možeš da legneš u šest, ako hoćeš. Odmah posle večera. 11 se gasi sve. Koje su tvoje obaveze? A zavisi kojom si zatvoru. Ako imam zatvor negdje da radiš nešto, ideš, ustaneš, ono u 8 počinje, pa to onda do ručka, pauzu neku imaš, vratiš se ponovo popodne. Je li bolje da radiš? Pa ovaj kod nas isti djao. Navataju te pa da radiš nešto, čistiš. Dođe ti na isti. Čekaj, jel preko kad radiš, čuo sam nešto preko, niti se zatvorno zarađuješ pare? Ja ušao ovo sad u Švici, u Seravos. Nemoj se. Majke me. Koliko sam imao ti? Pa nisam, imao sam, ja sam tamo u istrazi dugo bio. Mogu sam da izbijem, no, mesečno sam mogu da izbijem po soma i po. Nemoj se. Majke me. Kad je dobro? Majke me. Nekad je tri glave, nekad je, ovo, zavisi koji posao. Pet. Trošim ih na kantini. Oko. Ne možeš tako iznesiš? Ne more, Eriko. Pa možeš na kraju. Možeš? Na kraju. Čekaj, na primjer, ti saradiš, na primjer, 15, lupam, 3 godine si tamo. Imaš... Evo, ja sam 4 bio, iznao sam, ne znam, možda 2000 i nešto. A sam potrošio puno, jer sam lekove svoje plaću u tom zatvoru. Klošarskom jednom koji su nam nešto vaćarili nas non stop. Inače da nisam na primjer mogu izručno iznobi jedno 4005. Na primjer. I to je dobro za ljude da ne moraju da se nerviraju, razumeš, odmah u startu nešto da imaju kod sebe i jebi ga. Da, da. I oni ti to daju kad izlaziš. Da, kad izlaziš u koverti, u koverti da. Izlazi su ljudi sa više lova. Onaj ko hoće baš da grabi lovu, imaš ti to ono, znaš kako tamo je na... To 35 je bio dan, tako se gleda, znaš, ono, kreneš sa 15 pa ideš po 17, 20, 20, povećava ti se na 3 mjeseca. Sada ako opališ nešto duže, onda dođe ti do 35 dan, računaš koliko radnih dana imaš i sad tu oni imaju zavisnosti još... Možeš čak i subotom i nešto, nedeljom, ono, izbiju somiće, na primjer, ono, još do... Sad ti to, brate, ako ne troši puno... Ako budi stana kad ja uđem? A da, u Švica, Švica. U Nemačkoj ne možeš to, to ne. Što neće? Aha, možda. Ja budim i ovo na tebe. Ne, ne, u Švici baš možeš. Ali Ana ne. Ja sam u kuhinji, imam 4 glave. Da, pa dobro, kuhinje su uvek plaće. 4 glave, a? Ja sam radio u Vešeraju tih godinu dana. Došao sam do 5 glava, tačno. Prešla mi 5 glava plata. I kad sam izlazio, imao sam 370 eura od njih. Ne treba ti plaćaju ništa, znaš. I plus tvojih para, brate, što sam imao na kantini. Plaćaš nešto u zatvoru? Ne plaćaš ništa, samo što ovaj vaćaroški zatvor je folirao, kako se zove, jer je bio sa tim kantonom Cirih u svađi. I onda sad lekove su mi naplaćivali moje, ove što sam... Inače, kad, ako ne piješ ono, lekove i neke gluposti, toliko koliko ono imaš toliko ti da. Ja nisam ništa plaćao. Pa da, ali ovaj klošarski zatvor bio. Ništa. A, ovaj... A krevet ne plaćaš ništa? Ne. Ne, sve ti, tri klope, sve što imaš, sve tvoje, sa kažete. Zvanič ne bi ni trebao, ja sam u istanci tri godine bio, nisam platio jedan lek. No. Ali je Cirih, razumeš, ovo ovaj, je, kaže ti nešto su... Znači, vrat, da... O da, dobra fona, ali ti, znaš, ne tratiš ani ništa. Radiš malo, zezor se i... To smo ne, bro. Kantine i one sve gluposti. A u kantini imaš sve da kupiš, je tako? Pa sad sve nije, baš sve, ali i dovoljno da ovo preguraš nedelju. Neki gluposti, znaš. A iste cene kao ili su i u Kinije? Pa nisu, nisu. Skupo tavo sve puta tri, znaš, kako u Švici. A u zatvor isto put, isto cene? Iste cene ko napolju, znaš. Možda i skup. Ono, Paradise 3 franaka je ono kilo ili nešto tako. Na, ba, skupu, kao i tamo što je. Možda i skuplje, brate. Ja znam, onaj majonez... Pa proguraš normalno, razumeš, proguraš. Majonez, na primjer, u prodavnici košta, brate, euro, ovamo košta, brate, razumeš, u kantini, brate, 3 pa. Pa da, da. Ali kažem ti, meni su platili 5 glava, odmah, znaš, više nisam imao potrebe, sam počeo odmah već da muljakam s tim.
I to je to, brate. Šta da mišljam, nisam indijan, znaš, kao sad me bole kurac. Da imam dobro da imam neke milijona, pa bole me kurac. Ovo mi je gotovo što sam ih ja na gajbu, brate, kod mene, u moju sobu, tu da uradim, bio sam, za dvoje soba, TV, znaš koliko... A ti sam bio? Da, ja sam bio, kako se zove, daj da radim. Ja onda znaš, počeo da se, da mi bude gotovo, sklapaš neke gluposti i lepiš bole te kurac. Jel si pomisli nekad da pobjegneš? Mogu sam odatle pobjegnu. Nemoj zemljati. Nisam mislio da ću dobijem toliko robio. A mislim da sam se tivro ovdje da bi me... Jaško! Iskreno. Znaš, malo bi bilo ono, novine i ono, mislim da bi me... Da. Zato i nisam, eto iskreno. Ali mislio sam i ni, da je neka desetka padala, 11, da trebam da peglam ozbiljno nešto. Onda bi... Ma da, mogu sam ovako. Ovako. Nemoj zemlji. Da, isto je. Izvijesto je. Izvijesto je. Drugačije je kod njih. Brate, realno, jel svaki lik... Ne, ne, za istragu, ja za istragu pričam. To sam nešto čitao. Svaki koji je osuđen na nešto fazom, da ima je samo u glavi kako da pobjegne. Pa dobro, stoji ti tu sad. Ako jebi ga, imaš dobru organizaciju, možeš odakle oći. Ali ovo je istragu, da je opušteno skoro. Znači, za 10 minuta sam mogu da završim. Bukvalno za 10 minuta. Lice je mnogo bolje. Bukvalno. Stari zatvor, samo može... Samo mi treba ključ od jedne rešetke, a oni nose sa sobom to, ma mislim... Znaš koliko jednostavno. Da. Ma jedno, ovaj dole me čekamo to od doviđenja. Ma mislim, sprdnja. Nego samo sam ja vago šta je sa ovim, kako, znaš. Kad malo bolje razmisliš. Pa razmislim, mislim da mi kad bi se ti uruo u BG, da bi... To bilo po novinama i onda bi vjerovatno isporučili bi me zbog, znaš, onog i da sam Žika Žikić, ne. I onda sam, već sam tu peglo ovo, ono rekao, ajde, znaš. Mislim da ću, znaš, dobijem nešto previše. Znaš što si ti pao tamo? Gdje pljačka? Tamo u Švici. Aha. Evo, na licu mjesta bilo ili? Ne, jedna jeste, jedna nije. Prva nije, druga jeste. Pa, da, tako nešto. Ma, gde je drugi? Jebem da čovjek opali nešto dobro pa da kaže dosta, ali ne vredi. Ta je, jete. Nije dosta, mamo. Ništa mnogo veće od ovog što sam zdeo. Sad da gledaš, realno. Da. Mislim, sebe neke, imam ove. Da, da. Sve vrhunce, naravno. Ali sad, ako poredim... A sad, reću sad im ovdje. To sad ovo što mi se desilo mislim. Jeste, realno može od milijardu kad ti ne dobiješ toliko. Naravno, nego ja kažem da se cepio neke da će tal da bude 2, 3, 200, 300, okej. Okay. Ili nešto ovako baš ono ozbiljno. Ali ove je ovako normalne. Ovdje već u, više... Realno. Ne može više te brate, više te ne može teško... Pa, to... može samo što je, moraš baš... A onda, znaš, čim kreneš ti sa onim dugim i ono, ozbiljna priča već. Kako ne? Pa ja i da oči, ja ne mogu, gdje ću ja, 2:13. Ne možeš. Ja ne mogu kiosk da optečkam. Ali možeš ga prevrneš. Da ga prevrnem, jedino je onda bi rekli bio neki visok i oni bi rekli ja ne, on hoće kiosk da. Kaže ja ovako ne bi mogu mene zna neko, sad, 2:13 da ide u pljačku. Mene zna neko, sad kako. Svaka osoba u Srbiji. Ima sigurno. Gdje druže ti ja 100%. Da opljačka. Koga ja da opljačkam, ljubite, brat? Sada ti teško. Ajde, šta? Ma nisi. O, pa ću da ozim. Čuj.